dobroveče, dobrodošli. Vreme za još jedno izdanje vaše omiljene emisije Elita, narod pita. Subota noć, pa kako da provedete ovo veče i ovu noć sve do ranih jutarnjih sati, ukoliko ne baš uz nas, uz Pinki, uz Elitu. Večera smo tu za vaše pozive otvoreni, jedva ih čekamo. Jedva čekamo da čujemo koje to pitanje imate za moje goste i po onome što je najavljeno na društvenim mrežama i na portalu pink.rs, goreće večera studio i zapravo bit će vrlo interesantno da raščivijamo neke stvari. 0677 naš je broj telefona otvoren za vaše pozive. Takođe, ove noći ćemo se čitati i na X-u i sve to pod hashtagom Narod pita. Ja dočekam da im predočim na koji način vi na toj društvenoj mreži doživljavate njih troje. Znate ko su gosti, predstavit ću ih, ali pre toga ću se osvrnuti na neke stvari. Znate da ćemo večeras pričati o prijateljstvima. Jovan Dučić je nekada davno rekao: neprijatelji, to su samo naši prerušeni prijatelji koje od nas deli samo kakav nesporazum ili predrasuda. A takođe, postoji još jedna izreka koja kaže: niko nikada nije kupio prijatelja, a mnogi su ga tako jeftino prodali. Ko je koga ovde prodao, pokušat ćemo da saznamo. Sa mnom su Matora, Kačavenda i Đedović. Dobro večer, dobrodošli. Pa sve sam dobro rekao, zar ne? Da, dobro si rekla. Krenuli smo od Dučića, stićemo do Vendi. To tako nekako obično biva, no naravno, dobro. Naravno, ne zna ko je Vesna Vulović, ali zna ko je Vesna Vukelić. Kako ste? Ajde, ste dobro? Najava mi se dopada, zato te ja i zovem lažni voditelj. Drago mi je što ti se dopada najava. Hteli bi to da priznate ili ne, mnogo od toga se... Ja sam pravi voditelj, hteli da priznate ili ne. Šalu na stranu, moram da negde gledocima kažem da ste se pozdravili svi pre nego što je počela emisija. Matora je došla minut dva do početka, pružila ruku Mileni i poljubila se. Takođe i sa Markom, iako vaš poslednji razgovor, odnosno suočavanje u emisiji Narod pita, bilo je onako prilično žestoko, tenzično i svačega to bilo. Moja baba je Crnogorka stara, imala je neki izraz kada vidi tako nekog s kim se nekad družila, kada joj kaže zdravo, ona kaže zdravo ti oko ispalo. Da, to je pozdravljanje Matorino večeras bilo u tom smislu, verovatno, kad je ušla. Čekaj, Matorino ili vaše pozdravljanje sa njom? Ja sam malo umorna od sinoć, ali sam ti rekla to. Darko me inače pitao pred kraj emisije sinoć šta će biti. Ja sam rekla da i prema tebi i prema Mileni s tobom sam to razrešila. Šta smo imali, rekli smo onako kako bi pričali i kući. Dobro, Marko bi me malo više tu driblao i to i ja bi njega. Ali smo razrešili to, a pritom i sa Milenom isto ja nemam tu negativnu neku energiju. Pravo da ti kažem, draže mi je da imamo ovakav odnos sa nekim, to sam ti sinoć pričala, nego ovi koji se lažno ližu. Svakako, ali kakav je ovo odnos? Evo, opiši mi ti kakav odnos imaš sa Markom Đedovićem i kakav odnos imaš sa Milanom Kačavendom. Takav da se ne družimo. Delile ste koricu hleba 10 meseci, malo manje budući da ste pred kraj razišle, ali kakav je to odnos ako posle toliko suza, toliko zajedničkih trenutaka, sreće i svega što čini jedno prijateljstvo, vas dve se uopšte niste čuli po završetku Elite? Jeste, i pre nego što sam ušla, majka me je samo pozvala, rekla mi je za Milenu da mnogo ne kritikujem, ali što sam rekla, nema šta, upravo je tako kako si ti rekao, ja sam tebi i sinoć pričala o tome i ništa ne bih drugačije rekla, jednostavno neko ko je bio uz mene, neko ko je bio tu i sve to, neke stvari mi se nisu dopale, ali zdraviji je ovakav odnos i da se posveti svoje porodici, ja svoje i da negde dan se putevi razilaze, pa ako se sretnemo to, a da nema mržnje između nas, da nema tog hejta. E, ti si ovo, ti ono. Što se tiče Marka, da ti skratim odmah priču, što se tiče Marka, ja i Marko smo imali emisiju, to je bilo iskreno. Ja mislim da je jedna od najiskrenijih emisija koja je bila. Jeste, gorelo je sve, ali ljudi su prepoznali da ste bili potpuno iskreni i otvoreni. Najiskrenije zato što ja i Marko nismo reality drugari, nego smo stvarno drugari i bilo je najiskrenije iz mene, iz njega što je izlazilo. I nemam potrebu da se nešto konfrontira, da mu sad njemu nešto sad tu kao da mu se ne javim, pa kao okrećem leđa. Uvek ću mu pružiti ruku. Ipak, te godine koje ja i Marko imamo iza svega... U ime dobrih starih vremena. Gledaj, Darko, nije sve reality. Znaš,
Jeste mene on razočarao, ja njega verovatno i sve to, svašta ima između nas, ali nemam razloga da mu ne pružim ruku, da mu se ne javim. Ne družimo se, ne vidimo se. Ali ušli iz kanala. Ja tebe razumem i sve to jeste, što bi Milena rekla, bogugodno što govoriš. I meni je drago što negdje imaš taj rezon, jer to je, prema mom mišljenju, neka zdrava priča i zdrava logika. Međutim, ti kažeš, uvek ću Marku pružiti ruku u ime tih dobrih starih vremena, mnogo toga smo prošli zajedno, družimo se i družili smo se nezavisno od reality, nije se reality. A onda si upravo Marka optužila da je prodao dušu, da je prodao obraz zarad realitija, da je prodao na neki način tebe, a on kao tvoj prijatelj koji je tebe prodao zarad nekog svog materijalnog ili kog već interesa, onda mi to nije neka zdrava priča. Ja i Marko se nikad nećemo više družiti. Znači, nikad više nećemo biti drugari, nikad nećemo ići na piće, nikad nećemo se viđati, nikad ništa. Ali kad ga god ovako vidim ili da je neka emisija, nema razloga da ja, znaš, kao, kao, to rade ovi zbog naroda, pa kao, kao, aj, beži, kao, znaš što. Ne, nemam razloga, naravno, poštovanje, pružam ti ruku, znaš. Ništa manje. Pa ne, nego imaju neke stvari koje, znaš, ne moraš uvek da budeš Smrad. To sam rekla sinoć i ovom Bica B, kad se javio. Znaš, ne moraš da budeš hejter. Što bi ja hejtovala nekoga? Okej, razišli su nam se putevi, nema više toga, stavljena je tačka na naše druženje, niti on želi, niti ja, i to je to. Kraj priče. A da se mi mrzimo i to je to, nema potrebe se mrziti. Ja ću isto najiskrenije da ti kažem, jer stvarno ne planiram da vrištim, da se derem, a i nisam u mogućnosti. Ne, pazi, ja sam srećan što ste vas troje večeras ovde, zato što smatram da sa svakim od vas ponosom mogu potpuno otvoreno da razgovaram i da dobijemo te odgovore na pitanje. Ja ću ti najiskrenije reći, ne znam da li je Matora shvatila uopšte poentu od prošlog našeg gostovanja kada je bila priča vezano za Mateu, Erminu, Šiša Bar i ostali. Ti skontala uopšte poentu od svega toga? Da, da si ti meni htio da otvoriš kao oči, da mi kažeš šta je bilo, da se sreda, da mi ne ledi. Da, ja sam ti u oči, ja sam ti predočio. Zato što se mi stvarno ne čujemo. Svi mislim da se Marko i ja čujemo, da se viđamo, da nešto. Nikad do emisije sam ja i Marko nismo videli. Marko je mene običao kad prvi put se budemo videli da će on to reći. Ja imam neke svoje stavove, ja imam neko svoje mišljenje. Oboje smo, takvi smo, prgavi i to je to. Tu nema šta da se kaže. Mi smo sve rekli u emisiji. Ja stojim iza svake svoje reči i verovatno i oni to. Ja mislim, negde najiskrenije govoreći, da Matora na mnogo pogrešan način shvata mnoge stvari. Zato sam je rekao i u prošloj emisiji da mi ne deluje da je dobro, jer neke stvari koje ona priča i radi, vidi, ja to negde mogu da razumem, jer kad krene da te hvata vrtlog, teorija, zavera i svih tih ludila, stvarno, da, mnogi ljudi umeju negde tu da ih sve to povuče, da odu u tri majčine. E, Matora je, ja mislim, negde u celom tom vrtlogu se negde izgubila, pogubila, sve joj je nejasno. A sebe smatraš kolateralnom štetom u toj priči? Vidi, da ti kažem jednu stvar. Moja priča se nije promenila uopšte bila. Znači, u trenucima kada su se one razilazile, Matora, Anita, ja sam bio jedina osoba u jednom trenutku u kući koja je rekla da one uopšte nemaju šta da pričaju. Ja sam bio jedina osoba u tom trenutku u kući koja je to govorila. Ja ne mislim da je normalno. Matora je posle toga, kada je ušla u teorije zavere, da, i Milena jeste rekla da... pa dobro, Milena i ja smo se tu slagali vezano za te stvari. Da negde... Kada je svo to ludilo krenulo, ja sam negde bio u fazonu, što vi da imate da pričate više? Dobro, može li da se završi nekad s nekim u životu? Da li mora večito ceo život? E, vrati, ono je da pričamo. Šta imaš da pričaš? Desilo se, šta se desilo? Zdravo, doviđenja. Idemo dalje kroz svoj život. Negde nismo bili za to. Evo ni Milena, negde kao neko ko ima zdrav razum, ne mislim da je normalno da se priča posle takvih stvari. Ne mislim da je normalno da se miri. Ne mislim da su to neke normalne stvari. Ja sam uvek negde imao takav stav, kao što sam i njoj rekao, treba da nastavi svojim putem. Ona je, da li jeste, da li nije nastavila svojim putem, pričat ćemo verovatno i o tome. Priznaće ili neće priznati, krenula je ili nije krenula nekim drugim putem, imao je isto tako neko drugi pravo da krene nekim drugim svojim putem. Tu sam ih ja podržao obe. Dobro, ja si, Marko, nije to priča, priča je o nama. Poenta cele priče. Da ne, ja razlog ljutnje. Razlog ljutnje. Ja s Markom nisam... I on je preponosan i ja sam. Ja se nikad ne bi videla sa njim, niti bilo šta ono na žurci što je bilo i to je to. Poenta cele priče da ono u emisiji stvarno bilo između mene njega iskreno.
Ali sam njemu sve rekla što mislim i što osjećam. Da, nismo imali ali prostor da se više negde isvađamo. Da. Znaš, nismo ali se sreli. Više, ali nikad više. Niti mi možemo da budemo prijatelji, niti bilo šta. Ja njemu zameram stvari koje se tiču mene i njega. I on što kaže da sam ja u zabludi, da misli tebi da nisam dobro... Tebi nije jasno to... kako se on negde distancirao ja tebe dobro. I iz ne. Tvoje perspektive smatra... priklonio Anđelu Janić. Ne samo sa njim, nije samo Marko u pitanju, nego mnogi neki ti moji drugari. Znači, jednostavno sam rešila sebi da skratim, ali ipak u sebi neću da osjećam neku mržnju. Nije, razumeš što ću da ti kažem sada, ja ne trebam njemu da se javim, da mu pružim ruku to. Možda kad bi se desilo, ko što se desilo sinoć, to pa naravno da ne bi pružila rukom, a da se i sinoć izvinjavao neko, pa sam rekla u redu, ja razumeš, nisam taj lik. Ali mislim da Marko greši, ne, ja se zapravo, Marko mene zna, ja se tako osjećam i sve što sam rekla u emisiji tada kad smo imam gostovali, sve sam to mislila i osjećala. I to je to. Ja i dobro sam i nikad bolje nisam bila, jedino što mi je drago i što mi je donalo da mogu, što sam... To sam Milena uvijek pričala, što nisam mogla da donesem odluku da presečem. Uvijek sam negde to, znaš, a sad sam donela. Da li je loša, da li je dobra, za mene je najbolje. Tvoje. Moje. I to je bitno. Ali to je apropo našeg druženja i ovog što si ti rekao, što si rekao u uvertiru, što si najavio i sve to. Znaš, nemam mržnju, nemam ništa, ali ja ne mogu nikad više sa njim da budem drugar. Ma to je jasno kao dan. To su nam stvari koje su nam jasne. Stvarno se ne čujemo, ne vidimo, svi misle da se kao čujemo, vidimo, da nemam pojma šta. Onda mi pišu kao otpratila si, mislim, to ljudi prate to. A šta mi je zanimljivo, što ja negde ni kod tebe, ni kod tebe, Matora, ne primećujem neku veliku...